Si nas bez teksta ostavila. Ah, hvala, eto, hvala. Znači, svaka ti čas, jedna profesorka klavira, jedna profesorka pevanja, jedna žena koja ima famozan glas. Bravo, si se umorila? Hvala. Ja nisam se umorila, nego sam gledala nego kao ovaj kablić od bubice, ali dobro, rekao, ajde da ne prekidamo, pošto stvarno, evo, aplauzi za divan orkestar i za... Mislim, evo ovako i za ovu divnu pesmu, stvarno to je nešto što sam ja inače pevala ranije na raznim proslavama i veseljima i to mi onako, to nekako nosi tu neku energiju koju
koju ja mogu da interpretiram. I dopada mi se aranžmanski kako je pesma urađena, kakva je to kompozicija, stvarno onako za sva vremena i ona, lepo mi je stvarno kad je pevam. Znaš šta, Suzana, moji gosti su me danas onako inspirisali. Rekoh ja, doktore, na početku da mi ovo miriši na jednu specijalija, to zovemo onako, malo drugačiju emisiju. Pa će takva biti i u nastavku, pošto si mi ponovo inspirisala ovom pesmom. I pozdravljamo Zoricu Brunclik i Kemiša. Dakle, kada Zorica Brunclik zapeva, e onda se dešava ono o čemu ti pričaš. A to je ono, leti sve, znači. Jeste, mene jedan veliki pozdrav. Mislim, to stvarno su predivni ljudi. I Zorica i Kemiš. I eto, pozdrav. Vidi, ja sam sigurna da mlađa publika isto zna i za Zoricu i za Kemiša, ali možda ne zna za neke pesme što sam primetila. Neke pesme koje svi pevaju u kafani, svi znaju, pričam i o mlađoj populaciji i sve od reči do reči, ali ne znaju koji pevaju. Mislim, i to se dešava. I evo, sada ćete vidjeti kako je, na primjer, Zorica Brunclik izgledala kada je bila mlađa. Bila je onako takva jedna zgodnica, takva jedna zanosna žena. Pazite, ovo je Zorica Brunclik, evo, ako neke stvari niste znali. Folk zvezda koja je prvu pesmu u karijeri Ne daj da nas rastave snimila davne 1974. objavila je više od 50 albuma i prodala ih u tiražu od 15 miliona primjeraka. Rođena je 1955. godine u Beogradu, kada bi svoju bogatu biografiju rešila da pretoči u knjigu jedna od najtiražnijih pevačica bivše Jugoslavije, Zorica Brunclik verovatno bi do kraja života udobno mogla živjeti od njene prodaje. To što je rođena Beograđanka, kako kaže sama, nije joj mnogo značilo jer je njen otac napustio porodicu i pre nego što je imala vremena da upozna bolji život. Mama Zlatija se sama brinula o njoj i trojici braće. Živjeli su teško. Srećna okolnost bila je što se moja baka družila sa majkom pevača Bore Spužić-Kvake. Pazite, ovo je zanimljivo. Čijoj ćerki je bila potrebna pomoć oko školskih zadataka. Dakle, ništa nije slučajno. On ju je odveo u beogradsku estradu gde je odmah dobila šansu. Počela je da nastupa sa bendom Plava zvezda, karijera se nastavila vrtoglavom brzinom pa je ubrzo stigla do dugo željene ploče. Veliki uspeh koji je postigla njena pesma Ne daj da nas rastave otvorila joj sva vrata, a priznanja i nagrade stizale su svakodnevno. Bila je u vrhu top lista radio i TV stanica, honorari su postajali sve veći, turneje su se nizale, a Zorica nije ni bila svesna zapravo popularnosti koju je pratila. Od 1975. godine, kada je snimila prvu ploču, ostvarila je milionske tiraže koji su i danas zabeleženi u izdavačkoj kući PGP RTS. 1980. srela je magistra harmonike Miroljuba Aranđelovića Kemiša, za koje kaže da joj je božija nagrada. Venčali su se 1985. i snimili album Ja sam tvoja karamela, koji je doneo mnogo hitova. Pevačica se udavala inače 4 puta. Ima 4 dece, 3 sina i ćerku iz različitih brakova i svi su uzeli Kemišovo prezime, a inače postala i baka. Godine 1982. snimila je hit pesmu A tebe nema, koju smo čuli danas, a i postala deo soundtracka za film Kakav deda, takav unuk. Eto, ako se toga ne sećate, glumila je estradnu zvezdu u filmu Špijuna štiklama 1988. Dobitnica je brojnih nagrada, održala je veliki broj koncerata, među kojima se pamte koncert u Domu sindikata 1990. povodom 15 godina umetničkog rada i u Sava centru 1995. dok je povodom 40 godina umetničkog rada napunila Beogradsku arenu i tako maestralno proslavila svoj jubilej 2014. godine. Divna Zorica Brunclik. Divna škola ide, koliko čujem i od drugih tvojih kolega. Tu u Beogradu imate. Hvala, da, u Beogradu je to škola pevanja Super Voice. 8 godina već postojimo. Divno, pa sad to. Pa ko voli, neki izvoli, jeli? I samo mi otkri, da li može, onako kratko mi samo kaži istinu, da li može da se, koji ima talenta i zna da peva, da li ti možeš da napraviš vrhunskog pevača? Mislim, da li to može da se stvori ili se to rađa? Pa,
I jedno i drugo. Može da se stvori vrhunski, da kažem, profesionalac u pevanju. Može da se dosta poradi na toj emociji u pevanju i tako nekim stvarima, detaljima. Eto, ja prva nisam narodna pevačica, ne znam, Sevdalinka i to, pa sam kroz svoju neku tehničku pevačku sposobnost uspela. Znači, može se. Da, inače, prirodno nisam imala nikakve ni trilere, ništa, pevala sam čisto onako pop od malih nogu. Znači, tvoj odgovor je da? Pa, da. Čuli ste. Da. Dakle, ako znate da pevate, ako ne znate pevate, malo je teže. Mislim, možete samo malo se nadgraditi. Eto, to vam je onako narodski rečeno, koliko sam ja Suzana uspela, ona je više bila stručna. Ali ako znate da pevate i želite da dođete do tamo nekih visina, onda možete da se, to dobro. Tako, pa svi pevači, eto, i ne znam, Toše Proeski su mnogo napredovali u svom pevanju kroz karijeru.